E, Marija je dobila zadatak. Helimski balad, otpevaš numeru 11. Jao. Jel ovo uopšte helimski balad? Ne, je to fenomenalno. Meni ništa ne liči na helimski. Mikrofon. Ali meni ovdje liče helimski balon, pošto Nikola vjerojatno promaši. 1, 2, 3, 4. Nije loše, može, izgleda jeste. Izgleda jeste. Izgleda jeste. Slobodu dakle. Iako nisi moja krv, moja duša si. Sve procveta buntovni, kada zavoli, sve će biti kopije ove ljubavi, jer te neće umeti, sve u meni najbolje, tebi je na dar. Bravo! Te kad izgubi srcem progleda, ti poćiš uvek neko moj, moja dobra vest, Dana je.